70% je pala tražnja za goveđim mesom. Mi zato sad idemo na jednu drugu platformu. Pored podrške ko će da preda klaničarima, daćemo isto mogućnosti našim proizvođačima u tovnom govedarstvu da kad prodaju živo goveče, da li ono ide za izvoz, da li ide za Liban, da li ide za Izrael, da li ide za bilo koju drugu zemlju, da i oni dobiju podršku 20.000 dinara po jednog goveče tu naredna dva meseca. Ja šenim ovako jedno 15.000 goveda koliko trenutno je viška na tržištu, da ćemo tako realizovati, jer ovo je stvar za budućnost. Ovo je interventna mera koja ne rešava samo problem danas, nego i omogućava se tovno govedarstvo razvije. Mi imamo još nekoliko mera kojima podstičemo tovno govedarstvo, ali ovo je još jedna od da bi ceo taj sistem zaokružili. Mi u ovom trenutku izvozimo za Kinu, to nije sporno, ali je nama ozbiljan konkurent, na primjer Argentina, koja prodaje kilogram goveđeg mesa za žive vage za 1,05-1,10 eura. Mi nismo tu konkurentni. S druge strane, Turska trenutno ne uvozi zbog nekih svojih problema, ali gledamo da oživimo čitavo to tržište i država je već tri put intervenisala, ovo je četvrti put. To ćemo raditi svaki put kad dođe do krize na tržištu.